Kad porasteš, bit ćeš Dragan. Član 17, odnosno, pardon, 16 i 17. Mislio sam, gospodine ministre, da ćete ovo prihvatiti bez da ga čitate. Jer ovde se jednoznačno određuje šta je čiji posao u procesu izdavanja saglasnosti za konačnu dozvolu koju izdaje vaše ministarstvo. Na Odboru za odbranu i bezbednost dobili smo tumačenje vaše koleginice da je to utvrđeno zakonom o vladi. Vi ste, gospodine ministre, koliko puta? Ovo je već jedno peti, šesti put ministar. Je li tako? Jesmo svaki put imali novi zakon o vladi. Vaše ministarstvo telekomunikacije, kada je to bilo? To nije bilo nikada. Pa smo razdvojili jednom rudarstvo i energetiku. Pa, znači, zakon o vladi je fleksibilna stvar u Srbiji, kao i trajanje vlade. A ovaj zakon treba da traje kud i kamo duže. Znači, mi smo dali jedan jasan predlog kroz amandman šta ko radi u procesu izdavanja saglasnosti i u kom vremenskom roku. Dakle, kako sad stvari stoje, svi rade sve. Sad stvari su takve da svi rade sve. Znači da MUP možda kaže, ne slažemo se da izvezete robu u tu zemlju, zbog čega imaju pravo. Da MSP kaže, ne slažemo se da transportujete tu robu kroz Srbiju. Da obrana kaže da se ne slaže sa političkom situacijom u toj zemlji itd. Znači, ovo je, napravili ste jedno onako zamešateljstvo u kome opet, naglašavam, vidim da se gospođa ljute kad pomenem administraciju, ali nažalost problem je administracije veliki. Znači, opet neki administrativci će odlučivati o velikim poslovima na način kako oni misle treba. Znači, vrlo je jasno, precizno, MUP samo ga zanima transport, bezbednost transporta. Zašto bi MUP uopšte analizirao u kojoj zemlji to ide? Kakva je bezbednostna situacija u toj zemlji? Koja tehnologija? Niti imaju ljude, niti znaju to da rade. Odbrana analizira s aspekta odbrane naše zemlje, da li tehnologija ili oružje ugrožava našu bezbednost. I spoljni poslovi analiziraju da li je krajnji kupac zemlja koja je pod sankcijama ili nije, da li ima end user certifikat adekvatan te iste zemlje. I to je sve sadržano u našem amandmanu. Znači, mi smo se potrudili, verujte mi, ovaj amandman koji je najduži od svih amandmana, praktično na dve strane, da pobrojimo šta su zaduženja i po tim zaduženjima ćete vi sutra znati koga da pitate zbog čega nije urađeno. Znači, vi pogledate ovo i tačno znate da li je ta zemlja pod sankcijama, ko je kriv što je izdata dozvola. Ovako, mislim da ste u problemu, može to da funkcioniše tako, ali imate problem, s druge strane, kažem, može da se pridoda sutra ministarstvo obrane da bude ministarstvo sporta. Kao što je inače u Švajcarskoj i Austriji, nije smešno, to je istina. Znači, može da se promeni svašta nešto, može da se promeni što će da vam posle ovaj zakon ceo napravi problematičnim. Hvala.